na. Izbacila novu pesmu, to jest prvu pesmu, izbacivala si pre cover, jel tako, ali ovo ti je zapravo prva prava pesma, jeste. E sad, trenutno je 2 sata i pošto sam ja malo ispod glupi promenio dan za noć, pusta je mnogo kasno, ja sam morao da navijem sat, to jest alarm, da bi se probudio, jel tako, da bi snimio reakciju. Ja sam to uradio i evo me, budan sam, tako da zato izgleda malo pospano. Ja sam se probudio da bih snimio reakciju na tvoju pesmu, tako da, slobodno me reklamiraj na storiju, bit ću ti prezahvalan. Ok, razbudio sam se. Znate ono kako se kaže, svi njegovi prijatelji su i moji prijatelji, tako da, svi Anini fanovi su i moji fanovi. Tako da, subscribe-ujte se na kanal. A bez šalice, subscribe-ujte se na kanal, bit ću vam prezahvalan i uključite ono zvonce kako biste bili obavešteni svaki put kad dobijam klip. Ana, ja sam ti ovu pesmu već čuo, pustila si mi i ja sam ti rekao već da je već zarazna i da ulazi u glavu, tako da, mene sad najviše zanima spot, tako da, ajmo zajedno da pogledamo i spot i pesmu i da vidite moju reakciju. Ispuštam iz VIP, a niko nije vidio da mi je sunce zabrazlilo. Sećam se kao da je juče bilo. Rekli su mi da ja nisam njihov nivo. Vrlo dobro pamtim reči moga očuha, da za sve ovo treba samo dobra osveta. Osveta je uspeh, a uspeh sada imam. Već mi sviđa. To je počelo od kad sam krenula da snimam. Ne znate kako boli svaka moja rana, a sam mislila. Izvinjam se, ali ova dvojica iza su mi mnogo smiješni. Ne znam zašto, ne znam ko su, ali zanimljivi su. Da. I nešto novo se pojavilo na ovu našu scenu. Žensko sa kopačkama na nekom terenu. A prije svega toga, molila sam Boga. Od povrede korena stradala je moja noga. Tu bi svakog dana, u bolu u ovoj duši. Danas ne može niko moje snove da sruši. Kad ti želim voti samo, da kaži da je posto cijeli val. Mnogo mi sviđa, iskreno, znači i reči su inspiracione i mnogo dobre, a i mnogo mi se sviđa iskreno ritam i sve vam ulazi u glavu, možeš posle 10 puta da uđeš i dalje da slušaš da te ne smori, kapiraš, iskreno, mnogo mi sviđa. Ne postanu realnost, a znate kako kažu, posle kiše dođe duga. Rekli su mi da će svako da se ruga. Na kraju je važno samo da shvatiš, da što ih više slušaš, to više. Ja, znaš šta, iskreno, samo jednu stvar bih ja promenio u ovome, a to je tvoja šminka, znači, lepo ti stoji, lepo ti stoji da se šminkaš, normalno svaka devojčica u tvojim godinama voli da se šminka, ali po meni ti si prelepa kako izgledaš prirodno, tako da ne treba ti šminka, tako da nisi to morala da ubaciš. Patiš, to su ljudi koji ti samo žele zlo, da će pustiti te dok ne dotakneš nov, i ne znate da bitno je samo pogledati. Sviđa mi se ti. Podignuti glavu i nastaviti dalje, gledi samo pravo, nazad se ne okreći, na putu do uspjeha, postoji put ka sreći, ne dozvoli da se iko. Ne, reči svaka čast. Bori se do tvog, poslednje uzdaha, iako bude teško, ne sakrivaj taj sjaj, kad ti oči govore, nikad ne odustaj. Evo je legenda. O, dvojica legenda. Ako trčiš, onda hodaj. A ako ne možeš da hodaš, onda pulsi. Uradi bilo šta. Svak čast. Samo nastavi i ideš. Tako je. Uskoro, kada sve bude dobro, osvrnut ćeš se na ovaj period života i bit će ti drago što nikad nisi odustao. Svak čast. Evo, od mene imaš like, naravno, i podelit ću te na storiju, naravno, i šta sam još teo da kažem. Mislim da sam otprilike sve rekao, ali evo da rezimiramo. Moje mišljenje, iskreno, reči su neverovatne, zato što ja volim tako inspiracione stvari, volim kad se neko trudi, volim kad neko napreduje i tako sve to, tako da, svaki ti čast na rečima, nikad ne odustaj, tačno tako. Spot i edit, oduševili su me, iskreno, svaki čast ovoj
produkcijskoj kući ili kome već ko ti ovo radio. Rekao sam ti da si lepa prirodno, tako da ti nije bila potrebna šminka, ali kapiram ono za spot i tako to, naravno. I ono, očekuj narednih još bar 100 pregleda da ćeš dobiti od mene slušajući ovu pesmu. U ovom klipu izgledam kao neki Kinez, zašto su mi oči polu otvorene, to jest polu zatvorene, zašto sam se tek probudio, ali nema veze. Eto, to bi bilo to od moje reakcije, nadam se da ste uživali, ja sam rekao svoje najiskrenije mišljenje, sviđa mi se. I šta sam još teo kažem, hvala tebi Ana što si mi omogućila da čujem ovu pesmu pre nego što je izašla, svidjela mi se i sad mi se i na to svidio i spot, tako da uklopilo se sve. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, ne zaboravite da se subscribeujete na kanal ako želite da nastavite da me gledate i u budućnosti i kliknite to zvonce kako biste bili prvi koji pogledate moj klip, zapratite me na Instagramu ako već niste, a mi se vidimo.